je nešto lepo. O, lepa. Ko nije lepo? O, pitaš je, što spavljaš peti? Kija je jedna od najljepših djevojaka ovdje u Zadruzi. Da, da. Ona je prirodna kralj, ona se ne šminka, vidiš li? Šminka se. Ko? Šminka se, ali nema tu nešto mnogo šminke, vidiš li? Ne, no, lepe. Ko? Kija? Kija je. Sam sad neko lupotica. Da. Nije, sad kaš nešto, ali... Ti gleda primjera nju. Što ljud. Ja pričam realno. Prirodna jeste. Vorak. Prirodna jeste. O, nisam ti namignuo majke, rekao bi ti da je. Ne možda kažeš da nije lijepa kralj. Nisam. Ti nesmislno uraješ to. Nije, nego mi je oko tako. Jedna od najljepših. Da, baš nije. Moraš biti iskren.